Kako to? Nema, zato što je ovo vreme došlo tako kako je i jednostavno uništi sve. Sve što je ljudsko u čoveku, sve se nekako ono degradira ono. Jeste. Baš bez veze, jer ta duhovnost to nam je u manjku. Više imamo to neku mržnju ono. Mržnju u sebi i kao neka tračarija nešto. I ono bračni sudija mora ljudi da kažu sve neke gluposti da bi neke pare dobili kao nešto ono kao. Joj, nije valjda da to gledaš. Pa šta ću kad nametnu to? Pa čitaj, bolje ti je. Šta da čitam? Knjige, a? Pa da. A koje knjige? Gledaš, ma bilo koje. Bitno ti je da čitaš. Što me snimaš? Pa eto, snimam. Što? Što, što fali, a? Hajde, kratak život. Kratak život. Čuvaj se. Ali baš mi je drago ono što sam pričao s tobom. I meni, ajde sad, uživaj. Nek te sreća prati, ono. Hvala i tebe. Nek ti Bog da sreće. Hvala. I zadovoljstvo. Ćao. Baš mi je drago što sam pričao s tobom. Ćao.